Aj stari, da čujem komentar, kako te ide, kako te sluša ovo vozilo? Vozilo je masivno, ali uz malo pričuga sa dežem kontroli. Jer te sluša po cesti? Najdraže mi je voziti uniz doli. Šta si rekao stari, hoćemo li stići ovaj auto? A kako? Kamiona. Molim da se izračuna pred kamerom prosječna brzina. Prosječna brzina je, Konačni trocifreni broj je. to je u redu, gorivo je u redu. 40, ali 4. Misliš, nemamo baš pomoći, znaš stari, nekad da je fijaka i neće. Neće, samo na nizbrdici, ide samo na nizbrdici, Sad i ja sam. Zapravo za Toulon morali skrenuti. Zajašiti autocestu, već vidim zelene table. Za 2 km. A 9, eno ga dobro. Jura neće nikad bespotrebno ući u grad. Šta kažeš stari? On je hađ za obilaznicu. On neće nikad bespotrebno u grad ući. Upravo mu se desilo stari. A? Upravo mu se desilo kažem. A je. Navigator stvarno. Navigator je kriv. Lea, ti si kriva. Je, preuzam odgovornost. Stavimo ga, sidnemo ga za volan staje. I ujutro, da me ne damo skupa u Valjadoledu. U Valjadoledu, a? A stari, to je još 600 km. Da 600, 800 bo. 700. Kako je znatno jadnije sve u Španjolskoj, a? Ceste puno lošije.